do kraja. Ovde velja kafanu sam ja opremio kući celu. Ceo dan sam nosio danas stolove. Tako da sutra dođete od Sur Marcula. Kada ću vas i da se zahvali velji gonci koji su ovo isto sigurno mnogo učestvovali. Ovo za jebanci. Tako, to je to. Prijatno, tako je. Znaš da ja sam. To ću čuti, tako je. Ovo je specijalan pozdrav od supruge Maje za Branka, za sve sa rođenom. Sutra u Sur Marcu na svima. I naravno za sve vas. Ajmo da igramo ovo. Po protokolu, idu ovaj sad će stvari, to ne znam za ovaj sad. E, a gde ćemo da turimo to, Veljo? Gde da je Mirkis, Veljo? Gde da turimo ti se, Veljo? Ajde, Rođo, Rođo, nemoj se zapaliti, Rođo. Ovo je Zajčeva firma, jebija. A to! Unostar!